taj put znamo da je u lošem stanju i zbog konfiguracije, zbog klizišta koje se pojavila. Čini mi se da već godinu i po dana on jeste zabranjen za saobraćaj teretnim vozilima, a rešenjem gradske uprave je to urađeno, a putničkim vozilima je naloženo da uspešno opreznost saobraćaju tom saobraćajnicom. Ono što je problematično da je potreban projekat za tu sanaciju tog klizišta, mi kao preduzeće nismo u mogućnosti da to, taj projekat uradimo, s obzirom da ipak je to vezano za neke usko stručne pojma, je vezano za geologiju i geodeziju, po kojoj je gradska uprava još prošle godine raspisala javnu nabavku za izradu tog projekta. Nažalost, na tu nabavku se niko nije javio. Ove godine je povećena vrednost izdvojena 2,5 miliona dinara i ta javna nabavka je u toku. Otvaranje je, čini mi se, 24. septembra. Nadam se da se neka firma javiti da projekat izradi, a nakon toga ćemo vidjeti u saradnji sa Kancelarijom za javno ulaganje kako i na koji način možemo taj put da